Kućni ljubimci. Ćao, čao! Da li znate ko je ovo? To je mačka. Hajdemo zajedno. Mačka. Tako je. A zašto su mace super ljubimci? Mačke su divni prijatelji za svaki dom, bio on veliki sa dvorištem ili udoban stan. One su tihe, jako čiste, uvek se same lickaju i ne prave mnogo nereda. Ne morate ih šetati kao kucu, ali su i dalje pune ljubavi. Nekada su živele uglavnom napolju i hvatale miševe, ali danas najviše vole da se maze i igraju unutra. Biti vlasnik mace je prava čast. Naša je dužnost da joj uvek damo čistu vodu i ukusnu hranu. Takođe, moramo da joj pripremimo toalet, odnosno posip ili pesak i da je vodimo kod čika veterinara da bude zdrava. Mace trebaju našu pažnju i igru da bi bile srećne. Međutim, ako se igraš sa mačkom koju sretneš napolju na ulici, uvek budi oprezan. Ulične mačke mogu imati parazite. Zato je obavezno da posle svakog maženja odmah temeljno operemo ruke sapunom. Tako štitimo i sebe i svoju porodicu. A kako se mačka čuje? Hajde da poslušamo. Mačke mjauču, a kada su srećne, onda predu. A da poslušamo kako maca prede? Da, zvuče kao mali srećni motor. Svaka maca ima svoju posebnu priču i izgled. Hajde da vidimo koje su najčešće mačke. Domaća, obična mačka, puna iznenađenja. One su najjače, najpametnije i najotpornije. Mogu biti prave mazilice ili mali lovci. Persijska mačka. Ova mačka ima dugačku meku dlaku i okruglu mirnu glavu. Jako je nežna, ali treba je puno češljanja da se krzno ne bi umrsilo. Sijamska mačka. Pa ova mačka je prava pričalica. Ima plave oči i tamne šapice. Jako voli da priča i da te prati po kući, pa je nikada ne sme biti dosadna. Mačke se najviše voli igrati lovca. Zato one obožavaju igračke na štapiću perca ili loptice. Grebanje je važno jer tako oštre kandže istežu telo. Zato bi trebalo da mačke obezbedimo neku grebalicu da nam ne bi uništila nameštaj u kući. Najviše se igraju ujutru kada se probude i uveče pre spavanja. Ako maca spava čvrstim snom, liže svoje krzno ili jede hranu, to je njen mir. Nemoj je buditi, gurati, niti dirati njenu činiju dok jede. Mačka to ne voli, možete ogrebati jer se brani. Sad znamo već dosta o mačkama, pa hajde za kraj da spomenemo jednu vrlo čudnovatu mačku. U pitanju je Sfinks. Ona je zaista posebna i jedinstvena. Iako izgleda kao da nema dlaku, zapravo ima finu papirastu dlaku koja je nežna na dodir. Baš zbog nedostatka gustog krzna, Sfinks mačka obožava toplotu i često se mazi uz vlasnika, uvlači pod pokrivače ili traži najtoplije mesto u kući. A to je čini izuzetno maznom i druželjubivom.